Poštovani gledalci, dobro jutro. Gledate emisiju Uz jutarnju kafu. Moje ime je Mirela Živković. Upravo ste i videli kako izgleda medalja koju će dobiti svi oni koji budu trčali drugi zimski noćni polumaraton koji će biti održan u subotu 9. februara u Beogradu. Sve detalje o samoj trci reći će nam organizator Nemanja Katanić. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Hvala, bolje vas našli. Evo, videli smo kako izgleda medalja, o kakvoj trci je reč, polumaraton 21 km ili možda i nešto, eventualno neka kraća trka? Tako je, kao što ste rekli, 9. februara kod Kule Nebojša održat će se drugi zimski noćni polumaraton. Prošle godine smo imali samo polumaratonsku trku od 21 km, međutim ove godine smo dodali trku na 7 km. Tako da odziv je zaista dobar. Na 21 km prijavljeno je nekih skoro 500 trkača. Duplo manji broj je prijavljen za trku na 7 km. Start trk je u 18 časova. Gde je tačno? Tačno kod Kule Nebojša, a na Splavu kolo smoći će ljudi da preuzmu svoje startne pakete, da se presvuku. I nakon trke bit će neko druženje uz neku muziku. Hajde da stignemo, prvo da istrčimo trku, da nam kažete koja je trasa. Tako je, trasa je, znači od start i cilj je kod Kule Nebojša, znači na istom mestu. Trči se do Beograda na vodi, zatim se okreće i vraća se do Marine Dorćol do 25. maja. Tri kruga je znači za 21 km, a jedan krug se trči za 7 km. Da, ono što jeste bitno da kažemo jeste da je u 18 sati mrak, da se zato zove noćni polumaraton, iako je da posle podne prosto i obično bude i malo hladnije i visoka vlažnost vazduha. Kako se obući za takvu trku i za trčanje uveče? Tako je, znači mi smo već se konsultovali sa Nedeljkom Todorovićem, hidrometeorologom, kako se vreme očekuje, znači to je nekih otprilike 5-6 stepeni temperatura. Znači, može komotno neki dugi rukav i helanke. Opet, bit će dobri vremenski uslovi, obzirom da je i dalje, jel tako, zima. Tako da u suštini, to je to. Ono što jeste interesantno za ovu trku jeste da ima humanitarni karakter i prošle godine je deo sredstava bio upućen stratištu, ukoliko se ne varam. Ove godine ste namenili kome? Jeste. Prošle godine deo sredstava otišao u dečije svratište, a ove godine će ići za udruženje za borbu protiv dijabetesa grada Beograda Plavi krug. Isto tako gledamo da skupimo i neke čepove za hendikep. Prošle godine je bio dobar odziv, nadamo se da će i ove godine biti. I evo, počela je inicijativa od sportskog udruženja Živi zdravo da prikupljaju sredstva za Nikolu Stakića, dečka koji ima Downov sindrom i koji je imao, nažalost, zastoj rada srca. Nakon toga bio je u komi i izgubio je funkcije na mozgu, tako da dečko se oporavlja i nadamo se da... Kako mu možemo pomoći? Možemo pomoći tako što ćemo poslati poruku na 3030 sa sadržajem 195. Dobro, ponovit ćemo to opet još jednom pri kraju vašeg gostovanja. Da se vratimo mi na zimski polumaraton. Rekli ste više od 500 trkača. Pretpostavljam da dolazi iz čitave zemlje trkači da se priključe. Tako je. Iz čitave zemlje imamo trkače. Sa druge strane imat ćemo čak i iz inostranstva, iz Makedonije, Slovenije. Čak nam se i jedan takmičar prijavio iz Češke. Tako da dobija neki internacionalni karakter. U suštini imamo i, naravno, bez volontera ne bi moglo ništa da se uradi, obzirom da je to događaj od 700 ljudi. Tako da velika zahvalnost ide volonterima i ljudima koji će pomoći na sam dan trke samu organizaciju. Nemanja, odakle ideja da se organizuje zimski polumaraton u Beogradu? Pa, zimski noćni polumaraton, ne mislim, nego je jedini u našoj zemlji. Imamo još nekoliko noćnih polumaratona, da navedemo Novosadski noćni, Kruševac i Pančevo, koji počinju u Narodnoj bašti negde... Ali su to letnji, ukoliko se ne... Ali jeste. To su isključivo letnji polumaratoni. Nismo imali do sad neki zimski i još da je noćni, tako da...
Zbog toga? Pa zbog toga, pa da, zbog toga i sama trasa je poprilično ovako dobra u smislu da ne moramo zatvaramo saobraćaj, da postoji mesto gde ljudi mogu da se presvuku i za veliki broj ljudi, da je na zatvorenom. Da li je teško biti, odnosno organizovati ovakvu trku? Pa dobro, mislim svakako da jeste, svaka organizacija je teška na svoj način, ali opet kažem, ne može čovek sam, ali uz pomoć velikog broja ljudi to se sve lakše prevaziđe, tako da ja opet kažem, stavio bih akcenat na sve ljude koji su tu da pomognu. I imali smo i juče slučaj da je čovjek koji je van Beograda pisao i pitao na koji način može da pomogne, kad treba da se pojavi u subotu i tako. Tako da... Eto, ima lepih priča. Svakako želim da pitam da li su prijave zatvorene? Da, prijave su zatvorene. Konkretno na 21 km već smo popunili neki kapacitet, obzirom da je staza malo, zbog specifičnosti staze, prosto je uža, pa ne bismo da bude problema, a na 7 km imamo još nekih 20-30 slobodnih mesta, tako da ljudi mogu da se prijave na mail zimski-noćni-polomaraton@gmail.com ili da nas kontaktiraju putem Facebook stranice na zimski-noćni-polomaraton. Svakako, koje su instrukcije na samom danu trke, dakle kada treba da dođu, koliko sati? Da, tako je. Znači, prijavni centar počinje sa radom već u 15 časova. Tada već trkači mogu doći da preuzmu svoj startni paket. Prijavni centar će raditi do 17.30 i nakon toga, znači 18 časova, kao što smo rekli, počinje start polumaratonske trke i 10 minuta kasnije je start trke na 7 km. Ono što bismo mi apelovali iz organizacije je da ljudi koji su iz Beograda ipak dođu dan ranije po startni paket, obzirom da će postojati ta mogućnost od 16 do 20 časova na splavu kolos na kome će biti centralno. I svakako svi trkači znaju da je svaka trka priča za sebe, ima druženja i pre i posle i svi se radujemo medaljama kada istrčimo, ali pomenuli ste prateći program, šta je to što očekuje trkače posle istrčane trke? Tako je, posle istrčane trke, sad je već to tradicija i prve godine smo imali kuvano vino, čaj, štrudle sa makom, i bit će uživo muzika, tako da naša trkačica Snežana Milošević će pevati, tako da eto, generalno, nadamo se dobrom druženju i dobroj sami. Tako da biće jedna mala žurka. Jeste, pokušali smo da objedinimo sve, i trčanje, i zabavu, i humanitarno nešto, tako da eto. Svakako je povoljna trasa, ravna je staza, za sve one možda koji prvi put trče neku trku. Ima li ljudi po vašim saznanjima koji će se možda prvi put oprobati i da istrče možda i rekordnih 7 km? Jeste, pa sad za 7 nisam siguran, verovatno da ima, definitivno, jer ljudi se sad, da kažemo, testiraju i pripremaju za beogradski polumaraton, pa polumaraton i maraton u aprilu. Javio se jedan čovjek, sad tačno ne mogu se setim njegovog imena, ali trči već nekoliko godina, međutim, kako je on rekao, nije se do sad usudio da istrči 21 km i ovo će mu biti sad u subotu prvi istrčan polumaraton. I evo, samo za kraj da nam ponovite apel Sportskog saveza Beograda da pomognemo onome kome je pomoć neophodna. Tako je, znači još jednom zamolili bismo sve trkače i generalno ljude dobre volje da pošalju SMS na 3030 sa naznakom 195. Kome pomažemo? Pomažemo Nikoli Stakiću, znači dečko od 3 godine koji ima Downov sindrom, čije srce nažalost stalo, u jednom trenutku bio je dugo u komi, izgubio je sve funkcije na mozgu i nadamo se da će se oporaviti kako treba i tu smo mi. Mi se također priključujemo apelu i pozivamo sve trkače da ukoliko žele da istrče 7 km u subotu 9. februara u 18 časova. Tako je. Subota, 9. februar, 18 časova. Mogu doći ljudi da navijaju, da podrže i to znači. Nemanja, mnogo hvala na gostovanju.